Veljko, ti si đak generacije srednje stručne škole, ali nisi prvi i nisi jedini u svojoj porodici. Kaži mi nešto više o tome. Pa dobro, veoma čast mi je što sam se pridružio još jednom članu moje porodice, to je moja starija sestra Isidora Vukojinić, koja je bila pre tri godine đak generacije u istoj toj školi. Eto, sad sam ja postao, ipak bio je dosta težak put, ali ipak i isto i njen je bio teže, ali ipak nadam se da je ovo samo jedan niz uspeha. Ipak ste uspeli. Da. Kakav je osjećaj biti na billboardu? Sigurno da je lepo? Pa lepo je. Sigurno da što na najbolji način možeš da predstaviš svoj grad. Kada dođu ljudi sa strane, mogu da te vide tvoj rezultat, tvoj uspeh. Da možeš da si nešto uradio značajno u ovom gradu, da želiš da ide napreduješ, da želiš da ideš dalje. Trebalo ti je mnogo vremena da dođeš do billboarda, mnogo rada? Trebalo je mnogo, 4 godine, dug je bio put borbe, su bile dosta velike, u nekom trenutku sam uspeo da budem među boljima i eto da preokrenem sve u svoju korist. Bio si na nekim takmičenjima, kakvi su to bili rezultati? Nisam bio, nisam tako? Bio. Eto, čudno, obično đaci generacije budu na nekim takmičenjima, ali to je znak da si bio uporan i da si puno radio. Da, ali eto isto, ipak bio sam na mnogim radionicama u srednjoj školi, sada u 4. godini sam bio i na kvizu dan borbe protiv pušenja. I neki hobi u slobodno vreme, šta voliš da radiš? Volim da gledam utakmice, volim da gledam filmove, bavio sam se ranije košarkom. Da li te to ispunjavalo kada si već đak generacije, uvek ti treba neki izduvni ventil, da li ti je to pomoglo? Pa u nekim slučajima da, u nekim ne. Nekada je najbolje ne odustajati od toga što radiš i rezultat će doći sam po sebi. Da li ti je bilo komplikovano da organizuješ vreme, učenje, hobi, kako si to recimo uklapao? Pa nije bilo. Uvek sam gledao da mi je škola bila na prvom mjestu i da je škola najvažnije od svega. Jer ipak, što se kaže, koliko čitaš i koliko učiš, toliko je bogata tvoja reč. Po čemu ćeš pamtiti srednju stručnu školu? Pa pamtit ću je sa dosta rada, sa dosta truda u njoj. U tome što sam eto uspeo da ostvarim jedan od svojih ciljeva. Eto, nečemu što se nisam nadao, ipak, eto, čak će mi nedostajati i vreme provedenja u njoj. Tvoja budućnost, fakultet? Pa, upisao sam pravni fakultet u Nišliću, želim da se bavim pravom. U ovom trenutku advokatura ili pravosuđe mi je prva, su mi dve opcije, možda ću da nešto drugo se prebacim, ali to ću vidjeti. To je bila tvoja prva želja, to da. Si htio? Da. Tako. Čak imao sam i druge planove, ali eto, na kraju je to presudilo. Na kraju bit će sve kako treba, verujem. Hvala ti na razgovoru. Pa.